Isus i njegovi učenici su se potom uspinjali putem za Jerusalim. Dok je Isus išao ispred njih, učenici su bili zbunjeni, a oni koji su išli za njima bili su uplašeni. Onda Isus ponovo povede dvanaestoricu na stranu i poče da im govori o onome što treba da mu se dogodi. Evo, penjemo se prema Jerusalimu i Sin čovečiji će biti predan vodećim sveštenicima i učiteljima zakona i oni će ga osuditi na smrt i izručiti ga neznabožcima koji će mu se narugati, ispljuvati ga, išibati i zatim ga pogubiti, ali će on trećeg dana vaskrsnuti. Tada su Jakov i Jovan, sinovi Zavedejevi, pristupili Isusu rekavši mu: Učitelju, hteli bismo da učiniš nešto za nas što te zamolimo. Šta želite da učinim za vas? Upita ih Isus. Oni mu rekoše: Postavi nas da sedimo jedan s desna, a drugi s leva, kada budeš bio u svojoj nebeskoj slavi. Isus im odgovori: Ne znate šta tražite. Možete li piti čašu koju ću ja ispiti? Možete li primiti krštenje kojim ću se ja krstiti? Možemo, odgovoriše mu oni. Isus im uzvrati: Čašu koju ću ja ispiti, ispit ćete i vi. Krštenje koje ću ja primiti, primit ćete i vi. Ali ko će sedeti meni s desna i s leva, to ja nisam ovlašten da dam. To je za one kojima je to Bog namenio. Kada su to čula ostala desetorica, razljutiše se na Jakova i Jovana. Isus ih onda sve dozva i reče im: Vi znate da oni koji važe za vladare, gospodare narodima, i da ih njihovi velikaši drže pod vlašću. Ali među vama nije tako, nego ko hoće među vama da bude velik, neka vam bude sluga. I ko hoće da bude prvi među vama, neka svima bude sluga. Jer Sin čovečiji nije došao da mu služe, nego da služi i da svoj život da kao otkupninu za mnoge. Došli su u Jerihon. Kad su Isus i njegovi učenici izlazili iz Jerihona, pratilo ih je veliko mnoštvo. Tu kraj puta je sedeo i prosio jedan slepi čovek po imenu Vartimej, sin nekog Timeja. Kad je čuo da prolazi Isus iz Nazareta, počeo je da viče: Isuse, sine Davidov, smiluj mi se! Mnogi su ga opominjali da prestane, ali je on još glasnije zapomagao: Sine Davidov, smiluj mi se! Isus se zaustavi i reče: Pozovite ga ovamo. Pozvali su slepog čoveka bodreći ga: Hrabro, ustani, on te zove! On zbacio grtač sa sebe, pa skoči na noge i stupi pred Isusa. Isus ga upita: Šta hoćeš da ti učinim? Slepi čovek odgovori: Učitelju, hoću da progledam. Idi, reče mu Isus, tvoja vera te je iscelila. Čovek je istog časa progledao i krenuo putem za Isusom. A kada su se približili Jerusalimu, kod Vitfage i Vitanije, prema Maslinskoj gori, Isus posla dvojicu svojih učenika. Rekao im je: Idite u selo koje je pred vama. Čim uđete u njega, naći ćete privezano magare koje još niko nije jahao. Odvežite ga i dovedite. A ako vam ko što kaže: Zašto to radite? Vi mu recite: Gospodu je potrebno, odmah će ga vratiti. Oni odu i nađu magare privezano kod vrata napolju na ulici i odvežu ga. Neki ljudi koji su tu stajali upitali su ih: Zašto odvezujete magare? Oni su im odgovorili onako kako im je Isus rekao, pa su ih ovi pustili.
Zatim su doveli Isusu magare. Prebacili su svoje ogrtače preko životinje, pa je Isus seo na nju. Mnogi su prostirali svoje ogrtače po putu, a drugi zeleno granje koje su nasadili po poljima. Ljudi koji su išli ispred Isusa uzvikivali su: Hosana! Blagosloveno onaj koji dolazi u ime Gospodnje! Blagosloveno bilo nastupajuće carstvo našeg oca Davida! Hosana na visini! Po ulasku u Jerusalim, Isus je došao u hram i tamo sve razgledao. Kako je bilo već dosta kasno, otišao je sa dvanaestoricom do Vitanije. Sljedećeg dana, kada su odlazili iz Vitanije, Isus je ogladneo. Izdaleka je spazio jednu lisnatu smokvu, pa je došao do nje, ne bi li pronašao neki plod na njoj. Ali kada je prišao, nije našao ništa osim lišća, jer još nije bilo vreme kada smokve rađaju. Isus reče smokvi: Neka niko više ne jede od tvoga ploda za sva vremena. Njegovi učenici su to slušali. Došli su u Jerusalim, a Isus uđe u hram. I poče da isteruje one koji su prodavali i kupovali u hramu. Isprevrtao je stolove menjačima novca i tezge prodavcima golubova. Nikome nije dopuštao da pronese nešto kroz hram. Učio ih je: Nije li napisano, moj dom će se zvati dom za molitvu svim narodima? A vi ste od njega napravili razbojničku pećinu. Kad su vodeći sveštenici i učitelji zakona čuli za to, gledali su kako da ubiju Isusa. Naime, bojali su ga se, jer je narod bio zadivljen njegovim učenjem. Uveče su Isus i njegovi učenici izašli iz grada. Kad su sljedećeg jutra prolazili pored one smokve, opazili su da se ona iz korena sasušila. Petar se tada prisjetio i rekao: Vidi, učitelju, osušila se ona smokva koju si prokleo. Isus im odgovori: Pouzdajte se u Boga. Zaista vam kažem, kogod kaže ovoj gori, digni se i baci se u more, i ne posumnja u srcu, nego veruje da će se to što je rekao zaista dogoditi, tako će i biti. Zbog toga vam kažem, sve što u molitvi zatražite, verujte da ste primili i dobit ćete. A kad stojite i molite se, praštajte ako šta imate protiv koga, da bi i Otac vaš koji je na nebesima oprostio vama vaše prestupe. Ako vi ne opraštate drugima, ni Otac vaš nebeski neće oprostiti vama vaše prestupe.